Charlie, hoćeš keks? Evo ti. Jedi, jedi. Zatrpavaš, a? Za kasnije. Pa pojedi ga. Pojedi, pojedi, Charlie. Hoćeš da ga zatrpaš? Aj zatrpaj, zatrpaj. Što neće? Hm? Što neće da kao grisneš, a? Evo ti, jedi. Evo ti, jedi, uzmi. Uzmi. Evo ti ovo, dajde, zatrpaj ga. Ajde, jedi. Jedi. Hoćeš? Evo ga, nema ga. E, onda ću ja. Onda ću ja da pojem. A? Evo ti. Charlie? Ćeš, nećeš? He? Pa zašto neće moja mala kuca? Hm? Ne, ne možeš da zatrpaš. Pa nije zemlja, Miki. Ništa. Ajde, pravi ovako. Ćao. Ćao. Ja sam Charlie. Najpametnija kuca. Jel' tako? Ma. Ki mali. I šta ćemo sa s tim keksom? Hm? Nisi uspio da ga zatrpaš. Ne. Se spava. Jako ti se spava, majke, a? Čekaj da ti namestimo frizuru. Namestimo friz. Tako. Da budeš lep. Wow, kako si sladak sad. Maca, mala moja maca. Ne, šta ćeš s tim keksom? Jer ga smažeš? Hoćeš? Aj, uzmi, uzmi. Čuješ? Uzmi. Evo ti. Nećeš, nećeš, okej. Okay. Neće. Hoćeš da gledaš TV? Gledaš TV, a? Ajde, čao.